Predsednik Ivanjičke opštine Zoran Lazović laže. Da li je sadašnji ovaj predsednik, jedan smo čekali kada će da dođe, rešio jedan građanski problem? Nikada nikom nije. Tužila si, sve si izgubila s tim što je neko iz ove opštine, ovde smo dobili na sudu, preinačio tužbu, i to sam saznala, preinačio tužbu da mog čoveka ostave bez dinara. A to je lice iz ove opštine, a to će moj advokat koji bude ušao ovde. Znači, do sad su mi kupovali advokate. A ovog puta neće. Stavit ću i tamo gde treba. I mog bolesnog jerotija koji krvari u krevetu, koji nema za lekove, koji nema, znači, dinar jedan. Lepo sam im rekla, ljudi, rušite kuću, ostavite mi ognjište. To je sve plaćeno u ovoj opštini. A predsednik Zoran Lazović laže. Štiti svoje službe, ovo nema nigde. Birali smo ga, dala sam mu 4 glasa, da ništi moju decu, da ništi moju porodicu. Tražimo tebe da izneseš ovo u javnost.